čudo neviđeno. Da, idemo. Gdje? Treba je da uradimo posao. Dobar dan. Dobar. I dobrodošli u novi video. Ime. Nalazimo se u Sarajevu. Došli smo da vidimo kakav je Seja domaćin i kakav je restoran. Idemo unutra kao gosti, neću da se skonta da snimamo i sve, pokušat ću da to izvedem, ako ne, onda jebi ga, snimit ćemo sve kako treba. Uživajte. Sve. Kad se... Kad budemo izašli, da. Dobar dan. Žena je neki rođak. Tamo hoćeš? Pa kon tam bolje, da. Lepo vam je ovdje, jedino što mora se prođe kroz celo Sarajevo, dođe da se smo negdje bliže. Vidi prvo šta da mi neku kafu, neku domaću. A da, i njoj i meni. Njemu sam lepo. Njoj samo lepo. Donit ćemo nekako. Ma da. Ste malo vode, kiselo. Kiselo veliko. Ako može. Ako ima, a za kasnije ću dvije možda nešto po preporuci ili nešto da klopim. Slako što vano, možda neko meze kasnije. Ali prvo ti daj kafu, pa ćemo lagano. Restoran, brojde. Restoran? Konobar, prijatan na Max, to mi se sviđa. Pričilje, pita kako smo ovo, ono. Sve se vidi. To, ukucaj. Baš sam te pohvalio da si prijatelj i komunikativan. Takav posao. Pa vidi, moraš da voliš svoj posao. 100%, ako misliš da radiš. A ako hoćeš da radiš sve, pa da. Odmah idi kući, lezi. Ako su isplato, su mi uplato, da šuti, radi, tako je. Tako je. Inače, što se tiče same lokacije ovoga mesta, lokala, kako hoćete, bukvalno se prođe celo Sarajevo glavnim putem i kad dođete na kraj, tu je. Pređe se most, odmah desno, imate parking, imate sve, znači što se tiče uslova, maksimalno. Koliko sam vidio unutra, jako lep ambijent, to će žena da prođe da snimi sve kadrove. Drago mi što smo došli ranije, da nije gužva i sve, da su svi opušteni, sveži, da je... Ali priča pa ima za ovo. Šta hoćeš da radiš? Ajde ženi, radi. Eto, mi kad nismo kući, radimo, odnosno žena radi, mada radim i ja. Pa šta da radim ako treba? Samo zarađujemo novce, puni smo kao brod. 75 dizela i 20 benzina. To, benzin, dizel, samo trguju. Vidi, pitaj za gas. Reci 3 šlepera benzina i 4 dizela. Tada ne pišu i tada ne biru kada nam nije odvijeti. Ne vidi se ženo samoljot. A vi uvo? Eto. Da počnemo sa kavom. Kako drugačije? Turska? Bosanska. A bosanska. Malo kajmaka. Ali to ti se zove kajmak odgovorio. Aha. Ona je šana. Ona nije sa našeg prostora uvežena je, što bi se rekao. Jel, jel. Ve, to će donijeti. To će donijeti malo mlijeka. To, majstore. Dobro, ima još. Reci mi, manja.
Ovo je ratluk ili šećer? Šećer. A ratluk? Vrijeme. Pa kakvi je ratluk? Ali... Otkud znam, pitam. Pa šećer, a gdje imaju mlijeko? Sad će ga mlijeko. Koga kocka šećera? Direktno iz fabrike. Daj ženo, mani potko, evo. Hello? Sve domaće. Kako lepi, drugačije? Moram sačekati ženu. Bolju. Hvala ti. Izvolite. Malo sam nekulturno što nema žene, ali dobro. Kakva je lepina, brate, od juče, a? No dobro. Bajata, ej. To. Jel' se meni tiče, mogu sam jesti kajmak i ovoj lepinji. Paradajz iz Nanine bašte. Ovo je porcija kajmaka. Mi nekad dobijem onako na kašikicu. Ajde, ženo, mani snimanje, ej. Ovo nisi jela u životu. I šta je? Kako to da jedem? Uzmiš, rasečeš lepinju, u ruću, ovako kajmaka. Ja neću sve da pojedem. Pa ne moraš. Staviš ovako kajmaka. Ali vruće. To, to, i još, drugi smo. Tu, tu. Ma neka. Ovo nemoj da mi skladim sa stola, ovo je vrhunsko. Čekaj da sjeti. Sir mi ja. Nisam ljubiti tako jakog sira, više volim mlad, ali kajmak ide. Nema dalje. Čudo neviđeno. I ukus, i miris, i količina. Vidi on. Sa spoljne strane tvrd, a unutra kremast. Neverovatno. 3 jezika govori. Evo to ko da je pitao kaj imate, gle on. Evo, nešto domaće, žilaka. Tu je sve drevili sa roksom. Sve domaće. Samo toče. Evo to. Suvo, a? Da, da. Dobar. Bolje je banatsko rizika, a? Zavisi kako koje. Odlično vino. Ženi. Pa kako ne? Ona ne voze, ne može koliko hoće. To, to. Budem. Hvala ti, brate. Oho, ho, ho. Oho, ho, ho. Nemoj da nas zapališ, majster, ljubim. Nećemo, nećemo. Rođendan. To ti ženo sad za sljedeći rođendan, e. E, možeš majstor nešto više da kažeš o ovome? Ovo je teleći biftek, to je samo Tito jeo. A da je nastavio da jede, još bi bio živ. Pa eto. Da je nastavio, ali nije. Blagodarim. Bujrum. Ovo isto mjesto se naše farme, koja se nalazi u Stikovni. Sve domaće, sve friško. To, majstore, to volim, e. Nema, laži, nema, treba. Dokle to treba da cvrči? Pa, sekundu samo, sve zavisi kako želite pečeno. Neka, malo neka. Jači, neka ga malo duži. Neka ga, neka ga. A, pošto malo. Može, može, prvo. Da? Da, prvo, da, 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 da. Dobro. Zvolite. Hvala ti, majstore. Došli. Bolje vas našli. Ovo je sad da rastopimo malo. Ovo, može, da. Može. A majstre, znoj mi obliju dok čekam, ajde. Ne moraš sad puno da se nešto trudiš oko nas. Dobro. Vidi se da si profesionalac. Svaka čast. Budem. Hvala ti, majstore. Hvala. Ženo, prijatno. Isto tebi prijatno. Čekaj, ne znam da li se vidiš od ovoga, a?
od kible. Je to bitno. Ne znam, ovo cvrči dalje, vidi ovo, čekaj da okrenu. Da se ravnomerno ispeče. A, si se udala, ženo, ej. Da si, da si prstom birala, ne bi ovako ubola. Vrhunski. Baš je mekan. Stvarno je meso, vidi ovo. Mene ova torta zanima. Torta? Pa to je torta. Ima luka u pljeskavici. Mekana, ukusna. Kajmak od gore. To pisa u stima. Ženo, probaj ovo. Ovo treba nositi kao poklon za svadbu. Vidi, nema greške ni kod jednog drugog. Dosta je skupo. Ali bukvalno ukus opravdava cenu. Ima evo, evo. Još je jaje. Ima i jajan okus. Sad je prilike vreme ručka, sad kreće od dolaze. Mislim da smo pogodili što smo poranili. Ovo je lutek, paprika pozutena. Mislim da biftek kao biftek nema greške. Odlično ispečen. Maksimalno lepo uslužen. Cijel dojam hrane se povećava sa uslugom konobara, sa ljubažnišću. Ne znam se da si ti smislio recept, ali svaka ti čast. Dobro da ti puno povrća. Vidi. Vidi se da znaju posao. Baš to možno i meso pojedeš i povrće, je super. To meni baš smije. Mora malo špicera. Sve u redu? Maksimalno u redu. Sad ćemo dalje, sad možeš da probati. Ej, nemoj brate mili, pocepao sam se. Kakav je pljeska? Vidi ovako. Pljeska je ostavila već utisak na mene, zato što je ovo kvalitet kvalitetna. Ali ovako kvalitetnu pljesku redko da sam mijenio. I lepo luka, i lepo začinjeno, i mekano. I kajmak. Maksimalno, znači maksimalno. Ovo ko zna da jede, uzmi. I to je super. Ali ovo je za svaku trepu. Majke mi. Vidi. Tako sočno, tako. Pljeska od pola kila. Evo vidi ja i ona smo grunuli po pola. Ne. Ćuti kad ja lazim. Ne, stvarno, ukusno, maksimalno. Na to, sve, šta? Svaka čast. Ne, ništa neće. Kako hoćeš, hoćeš. Ali jaka rana je. Trebao sam ranije doći ovdje. U suštini nismo završili, ali moram dam utisak. Ima neki poseban vibe. Mislim da potpuni užitak je da se dođe opušteno, da se dođe lagano.
da se krene sa kafom, pa da se krene sa nekim mezeom, pa na glavno jedno na kraju nekako da, da zasladite sa nečim. Prosto, ceo dojam restorana ostavlja jak utisak, ostavlja utisak kvaliteta, ostavlja utisak nešto što ćeš da prepričavaš i mislim da vredi sesti u kola i dovesti se ovdje za neka 4 sata, pojesti hranu, vidjeti malo grad, prošetati se i vratiti se kući sreće. Meni je krivo što ne mogu još da jedem, za sada. Moram malo da se slegnem. Mislim da sam pretjerao sa lepinjom i kajmakom, to sam se razvalio. Ali toliko je bilo ukusno da nisam mogao da sačekam. Ali evo lagano, vino, kisela, gemišta, ako mi se tako da kaže. A? Pa ćemo vidjeti za dalje. Ja se zvijem što vas prekidam. Slobodno. Uzmite kameru i pođite sa mnom. Ajde. Reci ti meni, majster, šta je ovo? Tamo su teleće koljenice s prosača, teletina i teleća rebra. To je za neki 2 do 3 sata gotovo. Znači, poranili smo, trebali smo kasnije doći, a? Skuo sam se od toplote. Ali, eto, možda se vratimo kasnije na zakuske od jagnjetine i teletine i ko zna čega. Nisam ga slušao ništa šta je rekao. Tamo sam gledao meso. Tamo sam krenuo da završavam emisiju. Mislim da je ovo pravi završetak emisije. Ko je video, video je. Vidite da se peče, vidite da dolaze ljudi, vidite da se jede kvalitetno, da se jede jako, da se jede puno. To je neki moj fak. Ovo je raj za gurmane i što se mene tiče treba doći, treba posjetiti, treba probati, treba uživati i to je to. Podržite kanal sa prijavom, odnosno subscribe, besplatno je. Za više ovakvih snimaka, za putovanje i svega, vama želim svako dobro, budite dobri, budite pozdravljeni, ćao!